Naši preci su verovali u magijsku moć biljaka i nepogrešivo su znali koju biljku za šta da koriste. A mi vam danas predstavljamo 10 biljaka za koje se u narodu veruje da imaju magijsku moć. Bosiljak. Bosiljak je jedna od najrasprostranjenijih biljaka u vezi sa ritualima i narodnim običajima. Od davnina je poznato da je bosiljak sveta biljka. Takođe, bosiljak ima i zaštitno dejstvo. Listovi bosiljka stavljani u svaki ugao kuće štite dom od zlih uticaja. Amulet od bosiljka stavljen u automobil moćna je zaštita na putovanju. Ukoliko se stavi u novčanik, veruje se da će pomoći kod finansijskih problema. Posuti pepeo bosiljka donosi sreću u poslovanju. On se takođe koristi u mnogim ljubavnim čarolijama i zaštitnim ritualima. Suva grančica bosiljka stavljena na radni sto neutralisat će sve loše uticaje na poslu. Veruje se da treba uzeti saksiju sa bosiljkom i staviti ljubičastu mašnu na prednju stranu saksije. Na ovaj način veoma brzo ćete privući novu ljubav u svoj život. Ruže. Ukoliko ste nesrećni u ljubavi, ružine latice su prava stvar za vas. One bi trebale da privuku ljubav i okruženje učine romantičnim. Veruje se da ružine latice čudo čine za romantiku, ljubav, prijateljstvo i porodične odnose. Mogu se koristiti i kao začin u hrani, ali od njih možete napraviti i piling ili tonik za telo. Ruzmarin. Ako ste emocionalno povređeni, ruzmarin će pomoći da umirite i izlečite nevidljive rane. Veruje se da će smiriti trenutno osjećanja, ali i pomoći vam da u suprotnom emotivno postanete jača osoba. Ruzmarin se najčešće vezuje za svadbe. Uoči dana venčanja devojke prave ukrase od ruzmarina kojima će svaki gost biti zakićen. Veruje se da se mirisom ruzmarina zlim silama odlači pažnja, kako ne bi ugrozili mladu i mladoženju, goste i njihove potomke. Pored toga što privlači ljubav, on podstiče memoriju i dobro raspoloženje. Raspodelite par grančica po kući ili ga jednostavno gajite kao sobnu biljku. Od ruzmarina možete napraviti prirodni osveživač vazduha, tako što ćete nakon što iscedite limun, koru limuna iseći na komade i staviti u ključalu vodu. Toj vodi dodajte i ruzmarin i neko esencijalno ulje. Najčešće se stavlja vanila. Beli luk. Beli luk eliminiše sve vrste neprijatnosti. Veruje se da je prirodni antibiotik i da ima brojne zdravstvene prednosti, pa se često koristi u ishrani. Ali se beli luk povezuje i sa zaštitom od zlih sila, pa se veruje da ukoliko držite beli luk u kući, da će vaš dom biti duhovno zaštićen. Veruje se da se belog luka plaše vampiri i ostale nečiste i zle sile, pa ga mnogi nose kao majliju. Da bi vas beli luk štitio od zlih sila, uslov je da ga ne ljuštite noktima. U seoskim domaćinstvima često možete vidjeti niske belog luka kako vise na kuhinskom zidu ili ispred ulaznih vrata, a to nije slučajno. Majčina dušica. Prema verovanjima, majčina dušica je povezana sa znanjem i razumevanjem. Ako je budete koristili, možda vam pomogne da bolje shvatite mnoge stvari u svom životu. Nana. Ako prolazite kroz težak period u kojem morate da donesete neke važne životne odluke, pokušajte da sednete u šolju čaja od nane i očistite svoje misli. Kao dodatni bonus, ona ima pregršt zdravstvenih dobrobiti. Lavanda. Postoji verovanje da se pomoću lavande poboljšava kvalitet sna i utiče na sreću, pa se ponekad koristi za lečenje nesanice, depresije i nervoze. Lavanda je umirujući cvet koji može pomoći da se opustite i pogledate svet oko sebe drugačijim očima. Može vam pomoći da pronađete lepotu u sebi. Zato je preporučljivo da koristite proizvode za kupanje na bazi lavande. Žalfija. Žalfiju u raznim kulturama smatraju dobrom za prečišćavanje kuće od bolesti, negativnosti ili uticaja štetnih misli. Žalfija je izuzetno korisna biljka, koju možete da koristite na razne načine. Na primjer, tako što ćete da je upalite. Cimet. Ako ste u potrazi za srećom, dodajte cimet u šolju čaja ili omiljeni dezert. Kao i bosiljak, povezuje se sa blagostanjem i veruje se da stimuliše intuiciju koja vam može pomoći da u život unesete sreću i izbegnete loše stvari. Ciklama. Za ciklamu se veruje da može da ublaži jutarnje glavobolje, migrenu za vreme menstruacije, kao i tupu glavobolju. Ova biljka se koristi i u zelenoj magiji.
Veruje se da je njena upotreba navodno najmoćnija u upravljanju ljubavnih napitaka. A veruje se i da ako se koristi kao dodatak vinu, da će opijenost za nekom osobom biti još veća.